Program je, ponovo smo u Info studiju, Velika petorka u kojoj se nalaze i zaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak, kao i emisari predsednika Sjedinjenih američkih država, Francuske i Nemačke, kao i italijanske premijerke, dolaze do kraja meseca ponovo u posetu u Srbiji. Da li sada možemo da očekujemo još jače pritiske na našu zemlju? A sa druge strane, srpska opozicija je sve karte bacila na pokušaj diskvalifikacije predsednika Srbije Aleksandra Vučića iz političkog života. O tome pričamo u nastavku. Gospodin Lav Grigorije Pajkić, državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, je sa mnom u studiju, a tu je i gospodin Zoran Babić, član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Gospodine Babiću, izvolite, uživo je program, ali nema veze, tu ste da vas vide naši gledalci. Dakle, još jednom dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja ću dok se vi smestite da kažem da je ova turneja koju sam spomenula u najavi zakazana posle događaja u Banjskoj, gde je poginuo, dobro, sada da se zapravo trebalo da se vratimo, da su ubijena trojica Srba. I sad sve to Zapadu poslužilo da nam mah zaboravi sve ono što je Srbija doživljavala od strane Kurtija pre toga, ali nakon toga kad pričamo o teroru, provokacijama, prebijanju, pucanju na srpsku decu, hapšenje Srba, kako komentarišete i da li zaista možemo, kao što sam negde rekla, uvodnu tezu da očekujemo veće pritiske na Srbiju? Gospodine Babiću. Ti dupli standardi nikada nisu dobri. Nisu dobri ni u životu, nisu dobri ni u politici, nisu dobri ni u međunarodnim odnosima. Čini mi se da je Kurtijevom režimu i Kurtijevom teroru koji sprovodi na Kosovo i Metohiji dozvoljeno sve. Dozvoljeno je da se puca na srpsku decu koja nose badnjak za Božić. Dozvoljeno je da hapsi, dozvoljeno je da provocira. Dozvoljeno mu je čak i da uvlači u političke igre i porodicu gospodina Vučića, predsednika Srbije. Da li neko od nas zna da li Kurti ima decu? Ja bih želeo da imam mnogo dece, kao i što bih želeo svakom normalnom čoveku. Da li znamo kako se ta deca zovu? Da li smo se ikada bavili njegovom porodicom? Ne, nismo, zato što nas tako nešto nije zanimalo, zato što mislim da je to ispod svakog normalnog političkog i ličnog delovanja. Ovo ste dobro postavili, znači da smo upravo to, da li znamo, evo sad kad pričamo. Apsolutno, niti nas je interesovalo. Ono što je bitno za nas je teror koji on sprovodi nad ljudima koji žive na Kosovo i Metohiji, nad srpskom zajednicom. To što ne dozvoljava da se ono što je potpisano u Briselu pre koliko godina da se sprovede i da se oformi zajednica srpskih opština. Ono što hapsi ljude na pravdi Boga, ono što ne omogućava tim ljudima da normalno žive, da bezbedno žive, da se školuju, da rade, da funkcionišu, i to je dozvoljeno. Na to se ne gleda oštrim okom, a sve ono što radi Beograd, zvanični Beograd, a to je prvo prihvatanje Briselskog sporazuma, sprovođenje svega onoga što je u Briselskom sporazumu se država Srbija i zvanični Beograd što je i prihvatio. Ali evo sad ću da vas prekinem. Ja sam bio u Skupštini Srbije kada se pod stravičnim pritiscima i na ulici i od strane predstavnika bivšeg režima. Stravične pritiske smo imali tada da se to sprovede kroz i da se donese skupštinska odluka o prihvatanju Briselskog sporazuma. I sada iz ove perspektive, kada se skoro eto 10 godina je prošlo od tada, vidimo koliko, ili više od 10 godina, oprostite, vidimo koliko je taj Briselski sporazum bio kvalitetan i dobar. Ali je problem u tome što se Kurtiju dozvoljava da ga ne sprovede. Šta više, dozvoljava mu se da na različite načine svakog dana, umjesto da radi na boljitku svih građana koji žive na Kosovo i Metohiji, on se samo bavi time kako da srpsku zajednicu anulira, kako da napravi neku novu oluju, neki novi pogrom, a na to, nažalost, međunarodna zajednica ćuti. Pričat ćemo i ovome što ste spomenuli, svakako važna tema. Dakle, otvorili ste negde i naredna pitanja, a to je kada je reč o deci, umešanosti i na koji način i šta se sve koristi kao neka vrsta, da kažemo, oružja. Ali samo da kažemo, dakle, da pomenuti petočlani tim i ovo sa čim smo otvorili temu, da je bio u Srbiji poslednji put 20. januara i tada možemo da kažemo da su pred našu zemlju stavljeni svojevrsni ultimatumi. Gospodine Pajkiću, šta vi kažete, šta možemo da očekujemo?
Pa, mi u svakom slučaju razumemo šta se dešava. Dakle, uvek je bio cilj Kurtija da na neki način uvede strani faktor i da ih zavara s idejom da smo mi ti koji smo neki remetilački faktor, agresori na Balkanu i tako dalje. I time pokušava da na neki način izazove njihovu reakciju koja bi bila nepravedna. S druge strane, ja verujem da kakva god da je politika prozapadnih država, one su svesne da s jedne strane imamo predsednika Vučića koji ima želju za prosperitetom, investicijama, novim radnim mestima, a s druge strane imamo čoveka koji bukvalno se koristi terorističkim taktikama i iako se ta danas reč koristi non stop, bez ikakvog smisla, u ovom slučaju ću izgovoriti, imamo čoveka koji je čisti fašista, to je Kurti. Zašto je fašista? Jer direktno targetira narod. Srpski narod, kako kvazi zakonima, tako policijskim akcijama i tako stalnim terorom. Sada imamo i što kaže gospodin Babić, što je možda i najbednije od svega, opet napade na porodicu. Ali vidite, to je jedna interesantna stvar i to verujem da već građani polako sigurno primećuju, čak i oni koji ne interesuju toliko politika. Postoji analogija između Kurtijevih taktika i taktika ovde te, da kažemo, takozvane opozicije. Kurti napada decu, oni napadaju decu. Kurti hoće da se uvedu sankcije Srbiji, oni sad pišu, mole da se uvede sankcije Vučiću. Kurti izmišlja da je predsednik Vučić diktator, opozicija to radi. Dakle, oni imaju totalno koordinisane aktivnosti, stalno se govori o tome kako oni stalno beže od toga, ali činjenica je da vi vidite non stop iste stvari da rade jedni i drugi. I više medijskog prostora se daje u pojedinim medijima, Kurtiju i tim vestima, nego onim vestima koje su u cilju boljitka. Šolakovi mediji iste sekunde trče da prenesu svaku takvu vest i vi imate totalno, mislim, to je jedino neko ko više jednostavno ne želi to da prihvati, ali imamo zaista činjenicu, svaka osoba koja je ili stručna, kada uporedi te stvari, svako ko se razume i ole u politiku, će to primetiti ili izuzetno zlonameran. Ali pročitat ćemo upravo jedan, pa možemo da kažemo, apsolutno zlonameran, budući da govorimo o tome na koji način opozicija radi protiv svoje države, protiv Srbije, ali da kažemo i pogledat ćemo posle jedan snimak. Pustit ćemo ga, dakle, kada su pričali, pomenuli ste, dakle, Kurtija, koji više apsolutno na sve načine pokušava da umeša vlast u Srbiju, događaju u Banjskoj i sve što se događa i sada tvrde da je bio umešan čak i Danilo Vučić. Dakle, to smo sada negde krenuli da pričamo se i na predsednika Vučića. E sad objavio je navodne informacije, to je snima koju ćemo da pogledamo, odnosno kao pokrivalicu, da su tokom istrage u Banjskoj pronađena lična dokumenta Milorada Jeftića, za kojeg je bez ikakvog dokaza utvrdio da je jedan od najbližih saradnika Danila Vučića. To je ovaj snimak i za vas, sada ga vidimo, gde se spominja osoba, ali da kažemo isto tako, da je Kurti vređao predsedniku Vučerku Milicu. Pa su onda sada, imali smo događaj kada su Danilu pokušali da skinu majicu, kada su ga maltretirali, pardon, kada je pokušao da ode na liturgiju u Gračanicu. Pa nisu uspeli na tome, Danilo je hrabar momak i nisu uspeli definitivno u toj misiji, ali tu je jasno da je cilj napad na predsednika Vučića preko porodice. Koristi se i dalje tim morbidnim idejama. Imamo sad ovde situaciju da se plasiraju neke samo, izvinite što ću vas prekinem, samo da objasnim, dakle, da mediji koji su bliski Prištini plasirali su snimak koji je napravljen na video na kome se vidi Danilo Vučić u Gračanici, tvrde da uz njega je Milorad Jeftić, koga oslovljavaju teroristom. A na snimku nije Milorad Jeftić, naš momak Boro Borčić, koji je pripadnik specijalne jedinice Kobri. To je osoba koju su zaokružili, za koga tvrde da je Jeftić. Dakle, to je taj snimak. Izvinite što sam vas prekinuo. Samo mi jedna stvar nije jasna. Da li su ti ljudi u tim nesretnim dešavanjem u Banskoj nosili naoružanje ili nosili svoje odštampane lične karte koje su delili kao pamfletek svuda kuda su prolazili. Silne neke očitane lične karte su pronašli, a ta očitana lična karta može da se pribavi na vrlo lak i jednostavan način. Sa druge strane, mislim da je ovo, sve ide u cilju miniranja nekih procesa koji pokušavaju da se odrade u Briselu i neke normalizacije i odnosa i nekog primirivanja. Jer zaista, treba stati sada i u situaciju i biti malo, samo kada bi svi pokušali da budemo u cipelama predsednika Vučića. Pa da vidimo da u jednom trenutku i u jednom danu taj isti čovek uperi puške, automatske puške u Danila, u njegovog sina. Zašto? Zato što nosi
zato što nosi majicu. Zato što se ponaša kao i svaki drugi mladi, pristojan, mladi čovek u Republici Srbiji. A da sutra ti moraš da sedneš sa tim čovekom i da nešto kao pregovaraš. Da ćeš u jednom danu od tog istog čoveka dobiti najgore, najmorbidnije, najbezobraznije pretnje upućene ćerke. Ja sam roditelj, četvoro dece imam. Ja zaista ne verujem da bih mogao da budem toliko snažan i toliko jak i da sutradan sednem sa tim istim čovekom koji je uperio pušku u mog sina ili najgore nazivao moju decu, moje ćerke i ja da sednem sa njim za isti sto. Ne bih mogao da delim isti vazduh. E, to je ona snaga i to je ono što predsednik Vučić pokazuje, na taj način pokazuje da mu je zaista Srbija iznad svega, iznad svetinje koje se zove porodica. Ali sve smo mi negde u cipu. Uz to mora da sluša koje kakve gluposti da pokušavaju da vežu Danila za terorizmu, dok je on jedini čovek koji bukvalno jeste terorista i vodi terorističku državu koja je otvoreno bila na listi. Terorista zato što nosi majicu sa porukom koju misli dominantno svi u Srbiji. Čime je to terorista? Gospodine Pajkiću, evo spomenuli ste, ali nadovezat ću se na ovaj, kako ste rekli, u predsednikovim cipelama, ali ću da iskoristim upravo to da kažem, mi smo u cipelama kao stanovnici Srbije, građani Srbije. Dakle, sad pričamo svima nama, zar ne bi trebalo da budemo malo više jedinstveni? To sad pričam kao uvod, dakle, rekla sam na početku, opozicionari su uputili predsedniku Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Žozepu Borelju pismo koje su potpisali Lutovac, Aleksić, Grbović, Zdravko Ponoš, Dragana Đilas, Nebojša Zelenović, Radomir Lazović i od Borelja i Evropske unije. Oni traže da Vučiću, predsedniku Srbije, budu uvedene sankcije da mu praktično bude zabranjeno da vodi državu. Da, vidio sam te takve taktike koje su, i to mi je toliko već postalo komično, ja sam mlad čovek, rodio sam se 95. godine, ali su mi dobro pričali moji roditelji kada su to sankcije uperene šatro, da se izrazim tako, vlasti, a ne narodu. Pa će kao otprilike vlast da ispašta, a ne narod, i na neki način tako pokušavaju da instruišu ljude da eto, sve će biti lepo samo da se oni oslobode ove vlasti. To su tako već stare taktike korišćenja 130 puta i jednostavno je jasno da su oni totalno na liniji tih ljudi koji i da ispunjavaju njihove zadatke. Da li su to neki isti koji promovišu i Kurtijevu politiku? Čak i Kurti u tom pismu nije toliko stavljen akcenat na njega kao u svetlu svega onoga što jeste i što radi. Kurti je koalicijni partner. Da, od prilike. Kao što smo govorili ranije, imaju oni totalno koordinisane akcije. Totalno. Uvek, kad god imamo situaciju da neko u regionu se neprijateljski ponaša prema Srbiji, a imamo zaista dosta u regionu onih koji žele da naškode našem narodu, uvek su oni prvi na liniji sa njima. Kada smo imali napade na našu crkvu u Crnoj Gori, tada su oni bili maltene na strani Mila Đukanovića. Kada su zabranjivali Srbima da misle slobodno i da se izjašnjavaju slobodno u Republici Srpskoj, onda su oni bili na strani onih koji eto kao se bore za mir, a to Srbi remete mir. I sad imamo istu situaciju na Kosovo i Metohiji. Dakle, oni uvek imaju taj stav, prate tu politiku, ali kako bih vam rekao, to je normalno kada vas neko verovatno finansira, vi morate da morate da izvršavate zadatke. A ja sad da ne bude da ja mnogo liberalno koristim reč finansira. Dakle, gomilu tih stranaka u koaliciji vi možete da nađete na listama ambasada gde se vidi da su finansirani raznim projektnim aktivnostima. Ja sam o tome govorio i dok sam bio narodni poslanik, tako da to nije nikakva moja teza gde ja promovišem, jel te, koristim onu staru floskulu, neko radi za strance. Dakle, nije pitanje radi za strance, nego javno su, recimo, kad govorimo o zelene stranke, finansirani su njihovi projekti od stranih ambasada. I onda kad imate takav odnos, takav ulaz i izlaz sredstava, kako onda možete da očekujete da oni bilo kako uopšte imaju svoj stav, a na kraju krajeva kako oni mogu da poštuju te ljude koji glasaju za njih, verujem da neko i podržava te opozicione stranke. Dakle, oni ne služe svojim glasačima, nego svojim nalogodavcima. Imamo čistu situaciju. Ana, ja bih voleo da sam tako mlad kao Lavi ili kao vi, pa da se ne sećam sankcija, ali se jako dobro sećam sankcija. U to vreme sam studirao na Mašinskom fakultetu Univerzitetu u Beogradu i znam da sam iz moje Vrnjačke Banje morao, kao i mnogi drugi koji su studirali ili radili ili nešto pokušavali da rade u to nesretno vreme za Srbiju, kada smo morali prepunim vozovima i kada sam do Beograda bukvalno putao po desetak sati, ponekad samo na jednoj nozi, da vam ne pričam o drugim uslovima i kako se tada živelo. Mislim da ovo pismo koje je upućeno, koliko juče čini mi se,
da je to sjajan jedan izborni, predizborni pamflet. Mislim da je to kompletnoj svim tim strankama bivšeg režima ono s čim će izaći pred građane. Evo, dok Srpska napredna stranka, dok predsednik Vučić izlazi sa novim radnim mestima, sa novim investicijama, sa novim putevima, sa novim prugama, sa jednom sjajnom vešu kao što je organizacija EXPA 2027. godine, oni izlaze sa sankcijama. Oni izlaze sa time da se ponovo gorivo kupuje na ulici i da budu ponovo redovi za hleb i mleko. Sa akcentom na svog državnika, na predsednika svoje zemlje. I odlično što imaju takav... Da je to negde, složit ćemo se, ogledalo toga šta isti taj narod koji izlazi na izbore može da očekuje ako neko može upereno da priča protiv svoje zemlje. Međutim, ako mi dozvolite, ja bih to pogledao još iz... Sve to bih pogledao još iz dva ugla. Jedan ugao je... A koje je to njihovo rešenje za Kosovo i Metohiju? Da li ste čuli ikada, ikoga od potpisnika tog pisma da je izašao sa nekim drugim kreativnim stavom što se tiče Kosova i Metohije? Ja iskreno nisam čula ni u vezi sa bilo čim drugim, ne samo Kosova i Metohija. Apsolutno ne. Ruku na srce, bili jedan od njih je teo da se prizna koliko se zećemo. Kad sam bio u plenumu, eto, to je jedan od tih. I to je nešto. Tako da. I onaj drugi ugao. Jedno naivno mišljenje da će time što će ih neko, neke sankcije, neki Brisel, neki Kurti dovesti na vlast u Beogradu, zar mislite da bi se tada Kurti ponašao drugačije? Zar mislite da bi onda bio drugačiji, da bi bio drugačiji prema ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji? Naravno da ne bi. Cilj prvenstveno Kurtija je da se oslabi pozicija Beograda, da se dovedu slabi ljudi, da se dovedu ljudi bez ideje, da se dovedu ljudi bez morala na kraju krajeva, jer ćute na napadanje dece i tuđih porodica. Ja ću samo da vas prekinem, Trutak, jako je bitno da kažemo kad pričamo o njemu, o zastrašivanju, teroru i svemu, da smo mi i juče imali situaciju na administrativnom prelazu Merdare kada je uhapšen Tomica B. iz Prilužija u svom mestu poznat kao dobar, povučen, porodičan čovek. To je negde, nažalost, eto, koji nije prodao svoju imovinu i opet jedna od najnovih vesti. I konstantno nam stižu takve vesti, takve informacije upravo. A isto to bih htela i da kažem, dakle, da sada imamo neku situaciju da traže podršku onih zemalja koje možda možemo da kažemo da možda nam nisu toliko privrženi. Pa imamo neku vrstu i tu turneje Vjosa Osmani koja je otišla u Hrvatsku, Kurti, Velika Britanija. Onda predsednik Kosovske skupštine pod znacima navoda Glavog Konjuvca otputovao je u Nemačku. Da li se i sa te strane... Srpski pasoš je jak i dobar i mogu da ga koristim. Da li je to po vama sad neka vrsta da kažemo pokušana ove ofanzive napada na Srbiju? To je deo i one najave koju... Ono sa početka što smo pričali. Juče sam pročitao vest čoveka sa kojim se nikada nisam slagao, ali juče je zaista onako krajnje iskreno priznao neke stvari. Radi se o Saši Jankoviću koji je rekao da u tim nekim međunarodnim odnosima sve one najave predsednika Vučića koji su bili pre godinu, dve, tri, pre par meseci, gde se jedan deo srpske javnosti veoma pežorativno izjašnjavao o tim najavama, da se sada sve to dešava. I priznao je da koliko je bio dalekovid... Da, on je otvrdo rekao da su se podsmevali kada je pričao i upozoravao predsednik Vučić šta može da se... Tako da sada i za sve te pritiske koje smo mogli prvenstveno da čujemo od predsednika Vučića, ali i od nekih nezavisnih i nepristrasnih medija koji su vrlo odgovorni i objektivni, kao što je i u ostalom i vaša kuća, Ana, da smo mogli i da znamo da će toga biti i nadalje. Na nama je da budemo veoma mudri. Na nama je da uradimo ono što je Kancelarija za Kosovo i Metohiju uradila juče u Briselu. Jedan sjajan prijem i jedna sjajna dokumentovano pokazivanje svog terora i svih laži kojima se Kurti i služi na prostoru Kosova i Metohije. Moramo da budemo mudri, da nastavimo da privlačimo strane investicije, da otvaramo nova radna mesta, da ljudi u Srbiji žive bolje, da pravimo infrastrukturu. Radujem se organizaciji EXPA 2027. Jer nekako mi to neodoljivo me podsjeća na dešavanje. Mislim da Lav tada nije bio u Skupštini kada smo usvajali Lex Specialis o Beogradu na vodi. I tada su nas žestoko napadali jer su želeli da ostane jedan
rugoba od Beograda, sada je to postalo najlepše lice Beograda. I sad ipak tamo lepo mogu da ispiju kafe, kao što su... Tako je. A čemu ti napad? Evo, vi ste sad spomenuli neku konstruktivnu ideju, gospodin Pajkić, evo da pitam vas. Dakle, ja sam samo se imala tu jednu malu digresiju i ne samo oko Kosova i Metohije, već generalno kada pričamo o političkom planu, programu, konstruktivnim idejama i tako dalje, kada čujemo ideje i ostalo. Dakle, sa te strane, šta mi možemo da čujemo osim napada, drugo, pomenuli ste sada kako je bilo za Beograd na vodi. Dakle, potpuno legitimno da mi čujemo neke ideje. Niko ne zabranjuje to. Na ovaj ili ne onaj način da se nešto... Pa to je problem što imamo jednostavno manjak ideja kada govorimo o opozicionom delovanju. Ja sad ovo govorim više kao neko ko se bavi politikom, a ne sad kao neko ko podržava samo Srpsku naprednu stranku i ko je član Srpske napredne stranke. Radi se o tome da vi imate jednostavno jednu veliku štetu da danas deo opozicije, koji danas predstavlja, da kažemo, ajde taj gro, nema nikakvu ideju, sem toga da aktivno bude protiv svakog plana i svake izgovorene reči koje dolaze od predsednika Vučića ili Srpske napredne stranke. Pa čak i u situacijama kao što je recimo predlog rada na Beogradu na vodi, koji je evidentno objektivno bolja stvar nego koju smo imali ranije. I gde oni na kraju dana sami to prihvataju ili provede tamo često vreme. I na takvim nekim očiglednim stvarima... Kupuju stanove, žive tamo. Sjetite se da su kritikovali i Miloš Veliki. Znači, mi imamo situacije i hvala Bogu da imamo takve neke toliko čiste situacije gde možemo da vidimo da tu ne postoji nikakva politika, sem mržnje prema predsedniku Vučiću i generalno borbe protiv prosperiteta Srbije. Imamo situaciju da oni nikad ne daju ni jedan konkretan predlog, oni nikad nisu rekli eto, tu bi moglo da bude nešto drugo. Koliko se ja sećam dok sam pratio rad gospodina Babića u parlamentu. Nikad nisu govorili, moglo bi tu nešto bude drugo. Oni su samo hteli da ostane onako kako jeste, da se slučajno to ne dira i da jednostavno zaustavimo takav ogroman projekat koji je evidentno dobar za Beograd i što je sad opšte mesto. Mislim, kako bi vam rekao, na kraju krajeva ja verujem da građani već polako, ako nisu totalno naučili, shvatili su da stalno imaju situaciju da sa druge strane, kad govorimo o opoziciji, imate ljude koji non stop lažu, seju mržnju, da oni kad kažu dobar dan, građani pogledaju gore da vide prvo da li je dan, pa onda tek odgovore. Znači imamo situaciju... Mi smo imali situaciju, izvinite što vas prekidam, juče kada je Aleksandar Jovanović Ćuta pitao ko je predsednika Vučića doveo na vlast. Tu smo sa te strane videli ja voditeljku koja je rekla da je preko 2,2 miliona ljudi glasalo za predsednika, dakle da je došao potpuno legitimnom voljom naroda. A ne, pa kako bi on rekao, demokratija je egzaktna stvar. Predsednik Vučić evidentno ima ogromnu podršku među građanima, a oni imaju situaciju da se jedva nalaze tu zbog spuštanja cenzusa koji je spušten na 3%. Kako su oni tad svoje vremeno i nešto polukritikovali, a sada, ne daj Bože, da se podigne na 5, verovatno da će da nastanu proteste. Tako da, mislim da je postalo to egzaktno i da svakako naši građani su izuzetno mudri i veoma dobro znaju šta se dešava. Hvala vam. Hvala. Evo, mi ćemo i da završimo razgovor. Hvala što ste bili sagovornici. Hvala vam. Hvala vam. Na televiziji Informera. Mi idemo sada da pogledamo vesti, a potom se prebacujemo kod kolega u redakciju na naš kolegijum. A ja im želim odavde iz studija. Dobro jutro.